Kosta Trifković, Mila. Po delu Karla Augusta Gernera posrbio Kosta Trifković 1872. Osoba. Mila, glumica. Zbiva se u Novom Sadu u sobi upravitelja Narodnog pozorišta. Prvi čin. Prva pojava. Mila stupi naglo. Već od 8 sata kako čekam ovde, pa još nigde nikog nema od gospode. E sad, jel to lepo, biva li to svuda, da glumica čeka kao kakva luda? Otrpe, Bože mili, koliko je muke stalo, kako se za glumce teško vrbovalo. Pa jel ko za glumca tek pokazao volje, daj ga navrat na nos, prima i brže bolje. A gle sada šta je, sad mora da čeka, svakom da se klanja još te izdaleka. Mora da obuče gospodsko delo, jer u lepom ruvu prime ga zacelo. A nije li ruvo po posljednjoj modi, ni glumica nije po volji gospodi. Da li ona ima za glumicu dar, niko i ne pita, suvišna je stvar. Ja nemam tako gospodsko delo, ali naprotiv dara imam ga zacelo. U šaljivoj igri nigde nemam para, imam i za dramu evidentnog dara. U žalosnoj igri tu sam teke vešta, tu su naspram mene sve druge koješta. Po svim srpskim mesti već za mene znadu, u Pančevu, Vršcu i Novome Sadu, Mitrovici, Rumi i Vukovaru, u Somboru isto ko u Temišvaru. Ali našto vazdan ime je čuveno, ja se zovem Mila, tim je sve rečeno. Još nikako nema gospodina Tone, već je pola 12, skoro će i podne. Pa sad pravo kažete, kod takvoga reda ne bi li čovjek morao svisnuti od jeda. Šta ću sada radim, ko zna hoće li doći? Publici, već vi, kad bi hteli, mogli bi pomoći. Pitajte me kako, odmah ću vam reći. Ja ću svakoj probi pred vama podleći, pa budem li stekla vašega priznanja, primit me moraju bez zaustezanja. Predstavit ću prvo devojčicu mladu, koju navrat na nos hoće da udadu. S vrata uska kuta u sobu. Mati i otac, mati, muškim glasom. Šta je moja mazo? Ćirica je došao, znate šta je kazao? Hoće da me prosi? Već si isprošena, za 14 dana bit ćeš mu i žena. Plačući, ali ja neću, otac, neću muža taka. Nemoj biti luda, muža hoće svaka. Ali ja neću, neću, ko bi još te plako? Brak je raj zemaljski, nije baš ni tako. I danas se mati s tatom posvađala. To se tebi čini, to je bila šala. Ali ja neću, neću, ali dete moje. Sve to biva samo zarad sreće tvoje. Ćirica je bogat, što god budeš htela, haljina, marama, šešira, cipela. Sve će ćira dati. A hoće li ćira, kada budem htela, dati oficira? Našto oficira? Kada ima mati, hoću zato i ja da me lajtant prati. Pođi ti za ćiru, pa ga lepo moli. Ne možeš li lepim, ružnim ga privoli. Pa će on zacelo, tek da bude mira, dati ti za Božić jednog oficira. Je li istina, otac? E onda ću poći. Tako ću do muža i lajtanta doći. Otrči do vrata, stane, okrene glavu i govori. Tako biva sada, to je sad moderno. U starije vreme sve je bilo smerno. Stupi napred nekoliko koračaja. Mati, vi ste zvali? Zato sam te zvala, da čujemo tebe, bili se udala. Ti sad nisi više devojka malena, trebalo bi do sad da si već žena. To bih i ja rekla. Dakle, se odvaži. To bih i ja rekla. Muža sebi traži. To bih i ja rekla. Reci, dede, da vidim. Za koga bi pošla? Mati, ja se stidim. Za onog Jurata ja bih rado pošla. Otkuda si opet na Jurata došla? Ja ga volim. Kako? I on mene. Kako?
Samo se ti udaj, za ljubav je lako. Poslušaj ti mene, tvoju mater staru. Pruži ruku starcu Jovio Pančaru. Vi najbolje znate, on je bogat gazda. Vi najbolje znate, ima novca vazda. Vi najbolje znate, još će malo teći. Vi najbolje znate, pa će u grob leći. Vi najbolje znate, pa posle opela ostaće ti novci i sermija cela. To bih i ja rekla, a s njegovim zlatom možeš posle lako živit s juratom. Vi najbolje znate, kako ti se svidi. Vi najbolje znate, a ti sada idi. Devojci sirotoj okreće se soba, al tako je bilo u starije doba. Opet se vrati vratima. Sad ću da prikažem blebetuše žene, najmilije to su uloge za mene. Dođe opet napred i vrlo brzo. Službenica vaša, znate šta je novo? Simidžija Pera svoju ženu psovo. Tamo njojzi čuda 300 miliona i to sve zbog jednog tričavog šinjona. O ti, blagi Bože, šinjoni se nose. A sirota žena nema ništa kose. Pa onda, znate još šta, stara baba Kata polazi za nekog mladog advokata. Kažu da je ona zaljubljena slepo, no već jeste čuli, to će biti lepo. A da vidite samo sirotice staze, leži žena bona, a muž je kod laze. Al tako joj treba, svakog božjeg sveca, skupljaju se kod nje da mešaju keca. A jeste li čuli za Jucinu kćer? Kažu da je ujo baš za nogu ker. Pa sada sirota u Iliđu ide, već kako se samo lagati ne stide. Ko da niko ne zna da je pre tri dana u Iliđu otišao Aca iz Gložana. Znate da je danas Pera bankrotirao. Veliku je svotu za drugog žirirao. Tako ljudi kažu, a neće da vide da njegova žena sva u svili ide. A već to ste čuli, Sima iz Kulpina dobio je danas 10. sina. 10. sina, svemogući Bože, što se opet u tog dečulija množe. A jeste li čuli za pisara Stevu? Isprosio danas frajlicu Milevu, no i to je za nju te još kakva radost, jer je već odavna projurila mladost. Kako sada živi ta inspektor Kosta, ne može se čovjek načuditi dosta. Svaki dan pečenja, to je nečuveno. Može li taj od plate živiti pošteno? Juče ja se šetam onud promenadom, ali eto ti doktor sa njegovom mladom. Ona sva u svili, šta će njojzi svila? Ne sja se više ko je šta je bila. Pa taj bezobrazluk haljina ko moja, samo što je moja.